šta je na redu i na koje pitanje Maja je dala istinit ili lažan odgovor. Znači, da li si se više puta ljubila sa Janjušem? Da. Vaš odgovor je... istinit. Janjuše, koliko puta se to dešavalo i gde sve? Šta? Koliko puta ste se ljubili i gde ste se sve ljubili? Desetak puta možda. Desetak? Tako. I dolazimo do toga da si lagao sve vreme kada si ubeđivao sve ove zadrugade da ne vide ono što su zapravo videli. Dobro, ne znam šta su videli. Da li možeš da ustaneš? Izvini, ne vidim te. Kažem, rekao sam desetak puta. Dobro, na čiju je to inicijativu bilo? Obostrano. Tako. Dobro. Ima li neko komentar, Anabela? Ja? Ne. Znamo. Kad je bio prvi put? Juče, evo. Samo godinu. Kada si se prvi put poljubili, Janjuša? Ne mogu da se setim. Bolje pitaš zadnji put. Maja kaže, bolje da pitaš zadnji put. A kada je bio zadnji put? Prvi put, mislim da je, ne znam, oko nove godine, ne znam. Ne mogu tačno da se setim. Zorice? Pa, koliko se sećam, on se sa njama svima svađao ovde, kada je pušten grip, gde je bilo neko ljubljenje, da to je bilo negde tu, u obraz ili do pola ustana, nemam pojma, da je bila čitava prsa ovde. To je bilo dok je bilo sa Šopićkom. I svađa, da izginem ovde za stolom, a u stvari, evo sad, vidimo šta se dešava i tako dalje. A tek da čujete sledeće pitanje. Ajmo odmah na sledeće pitanje.